Meštani u blizini reke Trnavice u petak su bili ugroženi od poplava. Voda ipak nije stigla do domaćinstava zahvaljujući angažovanju članova Odeljenja za vanredne situacije Gradske uprave Novog Pazara. Vodostaj ove reke je u opadanju, ali meštani i dalje sa strepnjom gledaju u nebo. Ova nepredvidiva i uglavnom mirna reka često prerasta u opasnu bujicu i zapreti domovima meštana u blizini. Zbog straha da se majski scenarij od pre 3 godine ne ponovi, kada je ova reka pokazala svoje ćudi i uništila veliki broj domaćinstava. Meštani su i u petak uveče dežurali celu noć. Vodostaj Trnavice bio je u porastu, a tom prilikom uništeni su i pojedini putevi. Padavine bile su, velike kiše, sneg se topio i naneo je, vidjeti sami koliko mulja ovde. I sad zvali smo vas da pogledamo ovo, da ne bi sanirali, jer ako još jedna voda ne iđe, onda će da nam uništi ovo naselje. Plašili smo se, jer u maju mesecu je bilo poplava sve do one kuće gore pod brdom. Sve je ovo plavilo i toga smo se najviše bojali. Kao što znate, Trnavica je veoma kratkog toka, ali brdovite struje, što kažu ono. I veoma brzo nadođe i napravi ogromne štete. Ja sam ovde još od 68. godine, 3 puta smo plavljeni, što kažu, do struka ovde. Štab za vanredne situacije dobio je posredstvom Centra za obaveštavanje prijavu građana da je na reci Trnavici odnet most u blizini škole, koji je direktna veza prema seoskom području Mala Trnavica. Uz angažovanje mehanizacije Direkcije za izgradnju grada, ekipa predvođena načelnikom Odeljenja za vanredne situacije Nasera Crnavršanina izašla je na teren u rekordnom roku i preduzete su sve moguće mere u cilju rešavanja problema. Odmah smo Direkciju grada Novog Pazara kontaktirali, izveli inženjere koji je predložio privremeno rešenje za sanaciju ovog terena. Znači, put je nanet, rečno korito je produbljeno, tako da je građanima omogućen minimum uslova za život. Međutim, to nije rešenje, ovde se mora tražiti trajnije rešenje, što smo već i učinili. Preduzeli smo prve početne korake da se izradi predmer i predačun radova i idejni projekat za svaku lokaciju ponosom na osob. U subotu smo obišli teren od uzvodno uz reku Trnavicu sve do ispod planine Rogozne. Tako da znamo stanje na terenu, međutim i novčana sredstva nas ograničavaju, jer i već i građani znaju da vode drugog reda spadaju u nadležnost grada Novog Pazara i da grad Novi Pazar raspolaže određenim sredstvima. Najbolje bi naravno bilo da se ukorite sve ove manje reke, međutim to puno košta. Ako ne možemo da ukoritimo, možemo da preduzmemo makar da se pojedina kritična mesta obezbede nasipima i da se naprave na određenim mestima manji mostovi da bi građani mogli nesmetano da žive. Meštani su istakli da je pravovremenim reagovanjem nadležnih problem saniran u roku od nekoliko sati. U petak naveče počela je kiša, pljuskovi. Nisam mogao da preduzmem ništa ujutru kad sam ustao, došao sam gore da obiđem, da idem kući. Put je bio odnet negde u dužini od 100 metara. Bilo je negde oko 9 sati, čini mi se, zvao sam sektor za vanredne situacije. Javio mi se neki, nije hteo da mi da ime i prezime, iz nekog razloga ne znam kojeg. Prošlo je pola sata, Nasir mi se javio, pitao me šta je, kako, ja sam mu objasnio, rekao mi u toku 15 minuta dolazimo. Pa mislim da nije prošlo ni 15 minuta, čovjek je došao i baš sam se zaprepastio tako brzom intervencijom. Baš sam zahvalan, što se kaže, ono, do kraja. Šta reći, pratili su mi mašinu, neki 2-3 sata smo radili, sanirali smo to, tako reći za prvu pomoć. Naselje kome preti izlivanje reke broji 100 domaćinstava.